I ovom prilikom želim da se zahvalim Manetu Živkoviću koji je poklonio 500 vizira za sve zdravstvene radnike, uključujući dom zdravlja i opštu bolnicu i apotekarsku ustanovu. Ja mislim da će na taj način viziri stići bukvalno do svakog zdravstvenog radnika, čak i onog koji nije u belim mantilima, a kome je potrebno takođe zaštita. Da još jednom kažem da smo mi obezbedili drugu opremu da pomenem ljude i da pozovem takođe i male i velike preduzetnike i male i velike firme koje žele da se uključu u ovu akciju, jer svaka pomoć je dobrodošla. Dakle, mi smo obezbedili i dezinfekciona sredstva i gumene čizme koje je AD Tigar donirao 50 pari. Obezbedili smo sad, dakle, preko sa ovih 500, preko 650 vizira, 110 je obezbedio gradski štab sa ljudima koji su u prvom navratu, sećate se, sa 3D štampom obezbedili stotinak vizira, to je Stefan, Miloš, Panić, Dragan, Ćirić, Milica, Ivanović. 50 vizira nam je obezbedio RRA Jug. Pored toga imamo zaštitne skafandere koji će obezbediti Mišelin, 80 komada dodatno u odnosu na onu opremu koju smo mi obezbeđivali. A pomenuo bi naravno i neke male donatore, ali ništa nije malo u ovim vremenima kada je humanost u pitanju. Bojem je 7 dana obezbeđivao sendviče, pizzerija Fresh svakog dana obezbeđuje od 20 do 25 obroka, Jerma daje 20 hleba dnevno, Fox taksi i Blue taksi daju besplatnu vožnju za potrebe call centra, naravno preko Crvenog krsta obezbeđujemo narodnu kuhinju, ali dajemo i 60 dodatnih obroka za mesnu zajednicu Rasadnik. Zahvalio bi se ponovo i radio klubu koji dostavljaju lekove u udaljenim selima i da pomenem da imamo 180 volontera od kojih su 60 skoro stalno angažovani. Kao što vidite, svako pomaže koliko može, neko malo više, kao što je to učinio Bane, čija je donacija negde oko 300.000 dinara, neko malo manje, 20 hleba dnevno, ali u ovim trenucima je sve potrebno. Kažem, mi obezbeđujemo sve što možemo kao štab za vanredne situacije. Otvorili smo i žiro račun, daćemo vam kako mogu ljudi da uplate. Dakle, to su transferi, dobrovoljni transferi građana i pravnih lica u naš budžet. A preko Privredne komore Pirota obezbeđujemo i platformu za donacije, gde ljudi mogu da pogledaju kome šta treba da se donira i šta od naših korisnika ili članova Privredne komore, od njih može da se kupi, da odmah uporimo potrebe i onih koji žele da pomogu. Još jednom se zahvaljujem svima, nadam se da će ovo brzo proći i da ćemo se vratiti redovnim aktivnostima.